Dobar dan. Dobar dan. Moram da kažem da se teško danas i ovih dana stizalo do vas. Pa takva je procedura. Pravila igre preko, su tako. Preko naše preslužbe takva je procedura. Takva su Malo glasnije samo. Takva je procedura, takva su pravila u ovom trenutku. I moramo se povinujemo. Ja sam danas poštao proceduru. Javio sam se ministarstvo. Ministarstvo je spustilo informaciju do načelnika. Načelnik mi je poslao vaš broj telefona i evo nas zajedno. Dakle, prvo generalni utisak ova tri dana. Je li sve bilo ok? Jeste. U skladu sa procedurama, sa stručnim uputstvom koga smo se svi pridržavali, svi koji su uključeni u taj proces, tako da stvarno nije bilo nikakvih prigovora, nikakvih nepravilnosti, da kažemo, ni od koga nije stizalo ništa. U tom smislu. Tako pretpostavljam da smo zadovoljni. Da. Pretpostavljam da ste majka. Šta mislite, kako na decu utiče to kad vide policiju i sve to okolo? Utiče. Pa utiče verovatno, ali ovo nije prva godina kad se da se radi ovako. Pratnju policije, tako da već su navikli, ali to je u korist dece i radi bezbednosti uopšte, tako da. Vi ste bili... razloga da... Da, vi ste bili neko ko je imao uvid, odnosno kontrolisao rad u svim osnovnim školama u okrugu, je li tako? Da. Da. Ajmo najprije Pirot mi recite od, od malih maturanata koji su uslovno završili. Je svi izašli na maturski, na malu samo, maturu? Samo troje učenika se nije pojavilo na ispitu. Da li se zna razlog? Pa u ovom trenutku ne znamo pravi razlog. Utvrdit će se ukoliko je opravdano, imaće prilike da položu u avgustu. A šta ako je neko bio bolestan u ovom trenutku? Ako je bio bolestan, postojala je mogućnost da polože ili kod kuće ili u bolnici. A ukoliko nije mogao ni tako, onda postoji mogućnost u avgustu, postoji avgustovski rok. Evo da saznamo i brojke. Koliko je u Pirotu po školama izašlo malih maturanata? Ukupno u Pirotu 469 učenika. Imate po školama? Pa po školama u principu to je taj broj koliko škola, koliko je završilo maturanata, malih maturanata, toliko je izašlo. Sem, kažemo, u jednoj školi, u dve škole, ukupno tri učenika se nije pojavilo. Ono što je sigurno zabrinjavajuće da je ovo manji broj nego prošle godine. Mislite manji broj učenika, osmog razreda? Tako je. Pa verovatno, ja stvarno u ovom trenutku nemam taj podatak.